Postavlja se jedno pitanje među građanima, zašto Vojislav Šešelj smeta Zapadu, Hrvatskoj i režimu u Srbiji? Pre svega, zato što je Vojislav Šešelj želi da okrene Srbiju ka Ruskoj federaciji, koja želi da uloži milijardi dolara u našu poljoprivredu i privredu, ošto se protiv ulasku Srbije u NATO i Evropsku uniju, ne bi ispunjavao zahteve kao što danas ovi rade koji su na vlasti stranih ambasadora i bili bi normalno suverena i samostalna država. Takođe bi kao suverena država Vojislav Šešelj sprečio bi uz pomoć podrške u Ujedinjenim nacija Rusije i Kine dalje rasparčavanje Srbije. Drugi deo, pobedio bi ga na sledećim izborima, to je očigledno. Sprečio bi dalje zaduživanje građana Srbije kod MMF-a, gde nas je Vučićev režim samo godinu dana zadužio oko 6,5 milijardi dolara. Onaj treći deo, zašto Hrvatskoj smeta Vojislav Šešelj. Napisao je knjigu sa relevantnim dokazima o veštačkoj hrvatskoj naciji, koja je počinila strašne zločine u Drugom svetskom ratu, pobivši na stotine hiljade Srba, Roma i Jevreja u logorima Jasenovac i Jadovno. Proterala je preko 250.000 Srba u Oluji i Bljesku, što se tretira kao najveće etničko čišćenje posle Drugog svetskog rata, pa možemo da kažemo i u svetu. A imala je podršku, nažalost imala je podršku Zapada, jer ni dan danas niko nije osuđen za taj neverovatni zločin gde je na hiljade ljudi pobijeno i 250.000 ljudi proterano sa svojih ognjišta, niko nije odgovarao u Haškom tribunalu, a sramno su pušteni Gotovina i Markač, uz velike ovacije i Evrope i hrvatskog naroda. Imamo sa jedne strane zločince koji su proterali 250.000 Srba koji nisu zločinci, kaže Evropska unija, Zapad i ta javnost na toj strani, a sa druge strane ima Vojislav Šešelj koji 15 godina u Hagu, nijedan jedina činjenica pravna nije dokazana da je on kriv za to što mu nameću. Hteo bih da kažem i oko zdravstvenog stanja Vojislava Šešelja. Zbog neadekvatnog i nepravovremenog lečenja Vojislava Šešelja u Hagu, teško je oboleo i on ima dve metastaze na jetri i rak na debelom crevu. Trenutno je na lečenju u Srbiji i ovih dana bi trebalo da krene terapija, hemioterapija, a po rečima profesora Milovana Bojovića možda će biti potrebna hiruška intervencija u narednih 10-15 dana. Milovan Bojović procenjuje da nikako ne bi smeo Vojislav Šešelj da se preda Hagu, jer bi to značilo sigurna njegova smrt u kratkom vremenskom periodu. To je otprilike to što se tiče Vojislava Šešelja. Vi znate, najverovatnije svi znate, neki su to ispratili od medija lokalnih. Ja sam učestvovao na dve konferencije sa Vojislavom Šešeljem u Zemunu. Rekao sam na početku da sam član glavnog odbora otadžbinske uprave. Izuzetno imamo, da kažem, dobar rejting što se tiče pirotskih radikala od strane Vojislava Šešelja. Očekujemo još jedan dolazak Vojislava Šešelja i gostovanje našem okrugu. Najverovatnije ćemo imati i tribinu u Dimitrovgradu, gde očekujemo da dobijemo zakup salu kao što svi dobiju, gde će biti promocija knjige Vojislava Šešelja. U toku su, znači, razgovor, imamo nešto nagoveštaj da, jednostavno nama ne dozvoljavaju salu, ali o tom potom vidjet ćemo. Ako se desi da ne možemo da dobijemo salu za promociju knjige, bit će i na samom trgu, znači, ta promocija. Vojislav Šešelj želi da dođe u Dimitrovgrad, je specifična sredina, znate da je gore većinsko stanovništvo Bugara, znamo da je Bugarska članica Evropske unije i znamo da mnogo lošije žive nego što mi živimo koji nismo članica Evropske unije. Iz tog razloga želi da dođe, kako on sam kaže, kod braće pravoslavaca, da digne glas protiv NATO i protiv Evropske unije i da zajedno sa njima se okrenemo bratskoj Rusiji.